Voditelj Mila Milošević u nastavku emisije Pretres nedelje pita je Alena Hadrovića da li mu nedostaje Zerina Hećo. Zatim je on iznao detalje odnosa sa Zerinom, a dotakao se i Dada Glišića. Ne, prije mi što ne čitam više njene storije koje izbacuje. Šta se desilo? Mi smo se čuli, ona je mene kontaktirala na Instagramu, htela je da peva. Ja sam joj rekao da sam u nekoj stranoj varijanti, pa da tek od oktobra kreće domaća varijanta. Ja nisam znao ko je ona. Preko drugarice iz Sarajeva me kontaktirala. Posle toga ona me opet kontaktirala. Posle su bili neki story, ona je lajkovala, ja sam njoj, rekao je Alen. Milene, da li je ovo Dado Glišić? Dobacila je Miljana iz kušionice. Zamalo, rekao je Milan Milošević. I razmenili smo brojeve, to nije bila ljubav i ništa. Pozvala me da dođem u Sarajevo. Rekao sam da ne mogu, da ću ići u Trebinje. Onda je tražila na granicu da se upoznamo, ja sam to odbio. Onda smo se upoznali u Beogradu, međutim ona je ostala tu i ja sam to ispoštovao do kraja. Ne vidi se na snimku da se ljubimo. Zerina je pisala da nismo imali ništa, kao što sam ja tvrdio, a onda kada je čula da ulazim u reality, pokušala je da kaže da smo bili zajedno. Sa 15 lažnih profila mi je pisala. To su stvarno ružne stvari. Prepiske njene koje imam i video zapise nikada neću objaviti. Sve živo je objavila, poručuje Alen u nastavku. Što se tiče Dade Glišića, dečko je stvarno dobar momak. Ja nisam znao da su oni u nekoj ljubavi. Međutim, odjednom mi šalje da ovaj njoj preti. Onda je mene tu ubacila i ja sam rekao, nemoj da me pominješ. Nismo sada u kontaktu, pokušala je da me kontaktira preko nekih ljudi, ali ja sam izbegao to. Prolazi kroz težak period i ne treba da ja dodatno grejem to i odgovaram na te njene storije, dodao je Alen.